Dobro jutro, gledate jutarnji program. Gošća u studiju, Tanja Milanović, lektor i master profesor srpskog jezika. Dobro jutro. Dobro jutro. Tema jutra, opismeni se i pravilno pišimo i izgovarajmo reči, da nam je Vuk živ, prevrtao bi se, odnosno verovatno se prevrće ili već šta, kako pričamo i kako pišemo i više koristimo latinicu nego ćirilicu, to sad manje više. Tanja, gledalci mogu da posete Facebook stranicu, ali tako? Jeste. A i pišu vam. Jeste. Pre svega dobro jutro svim vašim gledaocima, hvala što ste me pozvali. Zaista je retkost da u današnje vreme da se mediji interesuju za srpski jezik i za pravopis. Ja imam sajt opismenise.com gde obrađujemo najčešće nedoumice u srpskom jeziku, znači bavimo se greškama, zatim pišemo o književnosti, preporučujemo knjige, šta treba čitati, tako se izdvajamo od šund literature koja je preplavila tržište i uopšte svet. Redovno nas prati svakodnevno nekoliko desetina hiljada ljudi koji čitaju, koje zanima kako se šta piše i kako se šta kaže. Svakodnevno nam pišu, imamo forum gde razrešavamo jezičke nedoumice, aktivni smo na svim društvenim mrežama, možemo da se pohvalimo sa brojem preko 70.000 ljudi koji nas prate svakog dana, šta radimo na društvenim mrežama. Tako da ipak postoji interesovanje u našoj zemlji za jezik, doduše nedovoljno za sada. Koliko smo, po vašem mišljenju, pismeni, kako se izražavamo, kako pišemo, znamo li da pišemo? Diskutabilno pitanje, znate. S obzirom da je zvanično pismo po ustavu naše zemlje ćirilica, mi se redovno oglušujemo o to. Moram da pohvalim vašu kuću, vidim da Karin ide na ćirilici, to mi je jako drago. Redovno svi ljudi pišu latinicom, smatraju, pogotovo onom koji mi zovemo osisana, bez š, ć i tako dalje, gde uopšte dolazi do jednog raskoraka, kako, šta je. Tumačiti slova. Jeste, ne znam da li je prikladno, ali na primjer kad šišanje reč napišete osisanom latinicom, dobijete jednu reč za razmišljanje, recimo. Ista reč i sa šatiranjem. Dakle, pojavom interneta i ovih društvenih mreža shvatili smo u stvari koliko smo, ako smijem da kažem, nepismeni, odnosno da se srpski jezik i gramatika uče posljednji put u osnovnoj školi i to sve zavisi kakav je bio profesor. Tako da dolazimo u srednju školu gde je planom program predviđena književnost da se proučava na fakultetima, osim ako se ne studira srpski jezik ga nema, i onda vi tako izlazite sa školovanja prilično osakaćeni. I onda ste, odnosno svaki pojedinac ostaje na njemu da se jednostavno nadograđuje, da pokušava da shvati. Sad tu postoji neke predrasude. Pomenuću, na primjer, reč posljednji i zadnji. Sve su nas u školi učili da posljednji je samo kad je u nizu, a zadnje su samo noge, na primjer, konji. To nije tačno. To nije tačno. Je i pravilno i posljednji i zadnji. Dakle, nema razlike. Znači, ima nedoumica. Kada je jedno i drugo, je dobro. Da, da, da. Kada je jedno i drugo pravilno, to se zove dublet. Tako imamo pogotovo, ujutro, ujutru, uvo, uho. Ljudi se često, u želji da budu kulturni, kažu, kao, eto, sad me zabolelo uho, recimo. Dakle, i uvo i uho. Komifo, malo komifo da budemo. Da. Orah, orasi... Da, postoji jedna glasovna promjena u srpskom jeziku koja se zove sibilarizacija. Sad se sećaju svi KGH u CZS, ispred i E. Tako da orah, orasi, ali orahe. Dakle, stavit ćete kilogramu. S kim, čim, o kome, o čemu. Da. Hoćemo još nešto da nabrojimo, nešto što je najupočetljivije. Može. Evo, recimo, često se greši kad je padež instrumental u pitanju, pa tako kažemo u vezi toga i toga. To se čuje i na televiziji isto. Dakle, nije u vezi toga i toga, nego u vezi s tim i tim. Kao što su dvoje ljudi u vezi, mi smo to tako objasnili na sajtu, tako je nešto u vezi s nečim. Jesmo televizija ili smo televizija? Mi smo televizija, zato što u srpskom jeziku ne postoje silazni akcenti van prvog sloga. Sad su, nažalost, govori se dosta u medijima o ovim nemirima u Makedoniji, pa ćete tako čuti na televiziji da kažu u Makedoniji. Ne, nije u Makedoniji, nego u Makedoniji. Eto, to je jedna od
veoma česti grešaka koja se para uši. Akcepti su vrlo bitni. Je li vama to para uši, je li reagujete? Pa znate kako, u govoru sa ljudima ja sve čujem, ne ispravljam, ali registrujem sve kao detektor. Međutim, kada gledam, čitam portale, gledam televiziju, mogu ja reći da mi se diže kosa na glavi, ako tako mogu da kažem, zato što se uopšte ne obraća pažnja i tu reagujem. Tu uopšte na sajtu imamo posebnu kategoriju gde slikamo, fotografišemo sve nepismenosti koje se pojavljuju, provlače po televizijama, po portalima i mogu vam reći da više oni greše nego ljudi u svakodnevnom govoru. Da još nešto? Pa evo, možemo da pomenemo reč visok. Dakle, kad je u komparativu u pitanju, sve starije generacije kažu da, kad smo mi išli u školu, bilo je pravilno visočiji. Ne, nikad nije bilo ili višlji, nego samo viši. Neko je viši od nekog, znači višlji ne. Ista je stvar sa glup, gluplji, znači nije glupši. E sad, verovatno vama na televiziji pišu dosta i hvale vaš program. Pa vi tako možete da kažete, ako želite da kontaktirate s nama, pišite nam, a ne da kontaktirate nas. Ako ste se sad nasekirali, vi ste se nasekirali, niste se nasikirali, jer sekira nema veze sa glagolom sikirati, odnosno sekirati. U govoru ćete često čuti sikirati, što nije pravilno, znači samo sekirati. Ujutro. Ujutro. Time out, odvojeno zajedno. Veća je ovaj nedoumica zašto ljudi pretražuju naš sajt, zbog toga što imaju problem kad pišu nekom na društvenim mrežama, pogotovo ako je to poslovna komunikacija, ne znaju kad ide crtica, kad je spojeno, kad je odvojeno i tako dalje. Jedan od najpopularnijih primjera je sa mnom. Da li je to spojeno ili odvojeno, ljudi kažu šta je mnom, to mora da bude spojeno, ne, nije tačno, kao što je sa tobom, tako je i sa mnom odvojeno. Uvek odvojeno. Tako imamo, na primjer, evo, valuta u Srbiji je dinar, međutim, druga nezvanična valuta je euro. Ljudi kažu euro, to nije tačno, znači evro. Kao što je Evropa, tako imamo Evropsku uniju. Neke kolege, evo ja sam čuo na televiziji euro. Da, to je ovaj... Govore euro. Pa da, zato što je nekako... Nije euro, pa nego je Evropa. Pa da, usta im nekako lepše se nameste kad kažu euro, ali to nije tačno, nego evro. Dakle, imat ćemo takmičenje Euroviziju, znači ne Euroviziju, ne Eurosong, nego Eurosong. Dobro... Hvala veliko. Antarktik. To su više ovaj, neke nedoumice koje su pitanje stila. Naprimjer, hvala veliko i hvala. Ali imamo nedoumicu koja se provlači i svi je govore, znači svi bez izuzetka, u razgovornom jeziku najčešće. Zvaću te za par minuta. Dakle, nije par. Par znači samo dva. Znači par cipela, to smo preuzeli iz nemačkog jezika, par cipela, par nečega, dakle nekoliko. Kad se misli na tri i više, uvek se kaže nekoliko. Stižem za nekoliko minuta, kasnim nekoliko minuta i tako dalje. Imam nekoliko dobrih prijatelja, recimo. Znači ne određen broj, a više od dva. Ako imamo neke nedoumice, da posetimo. Možete posetiti na Facebook stranici. Da, na Facebooku opismeni se ili website opismenise.com. Na Twitteru, na svim društvenim mrežama smo aktivni. Znači, grešimo, a da ne bismo grešili. Tu ste vi. Jeste, tu smo mi. Lepo. Znači, dosta vas pitaju, dosta vas kontaktiraju. Dosta. Ljudi se ovaj, zaista zanimaju. Evo, mi smo imali prošle godine i pretprošle radionice popularnog pravopisa, gde su dolazili ljudi koji već imaju neko znanje, predznanje o srpskom jeziku i o pismenosti uopšte, zanimaju se. Dakle, tu smo utvrdili da oni ljudi koji već, kažem, imaju neko predznanje, koji čitaju knjige, koje zanima kako srpski jezik u stvari treba da izgleda, oni dolaze na to. Ljudi koji kažu višlji, njih to jednostavno ne zanima. Ja ne znam i ko kaže višlji, recimo ko kaže pižama, mislimo kako se kaže pižama, kaže. To je pidžama. Da napomenemo da se imena meseci u srpskom jeziku pišu malim slovima. Malim slovom, takođe i dani u nedelji, ali mnogo je veći problem pisanje vremena u srpskom jeziku. Svuda se piše vreme sa dve tačke, što nije tačno, to smo preuzeli iz engleskog. U srpskom jeziku se vreme pravilno piše sa jednom tačkom, znači 9.00,
i ne H, nego Č. Časova. Časova, znači časova ili Č tačka. Datum. Datum se piše sa tačkama, uvek se stavlja razmak, u internet tehnologijama se to zove space, znači belina. Znači, danas je recimo 11. tačka, pa space, pa maj, pa space, pa godina, pa tačka. A kada pišemo olovkom 11. tačka, uvek. Maj, ili tako, uvek posle broja stavljamo tačku? Uvek posle broja tačku, osim iza rimskih brojeva, jer možemo pisati datum i na taj način, rimski brojevi sami po sebi se čitaju kao redni i za njih ne ide tačka. Kada pišemo pismo, doduše sada više ne pišemo, da. Jer pišemo prima ili gospodin ili gospođa? Gospodin, gospodin može, bez gospođa. Prima. Pa može i prima. Može i prima. Pa može i prima, prima i šalje. To i nije tako strašno, ali mnogo je strašnije pisanje mailova, gde vi vidite u stvari na osnovu dve rečenice koliko neko zapravo poznaje svoj jezik i onda se zamislite i bude vam žao, recimo. Kako li sam vam ja napisao? Dobro. Dobro. Ne mogu da se setim, proverit ću. Tanja, hvala lepo što ste bili gošća jutarnjeg programa. Dođite mi opet. Hoću, tema o kojoj treba da pričamo i tekako. A gledalci mogu da posete i vašu Facebook stranicu, internet stranicu. Opismeni se i da o svemu saznaju sve što ih zanima. Jeste. Hvala lepo što ste me pozvali.